Kreativna reč je nešto što ja očigledno najviše volim zato što se bavim time i ne bavim se time zato što moram nečim da se bavim, nego zato što baš volim reč, baš volim pisanje. Knjige su mi nekoliko puta u životu i doslovno spasile život, tako da mislim da je reč nešto na čemu počiva savremeno društvo, a kreacija je nešto što nas je dovelo od preistorije do danas, iščupalo nas je iz sojenice i uvelo u zgrade, tako da kreativna reč je, po mom skromnom mišljenju, pokretačka sila sveta. Međutim, mi smo danas zatrpani raznoraznim pokušajima kreativne reči, zato što je kreativnost u prethodnom periodu nekako prilično demokratizovana. Tako da svi žele da budu kreativni, svi misle da su kreativni i stvorio se neki interregnum u kome postoji načelno mnogo kreativnosti na sve strane, a suštinske kreativnosti ima jako malo i samim tim ona nekako značajnija. I kada to prevedete na profesiju u kojem se mi bavimo, kreativna reč mora da bude ne samo estetski lepa, ne samo prijemčiva, mora da bude svrsishodna i to je nešto što je zahtev posla kojim se ja bavim, da reči koje ja pakujem, pored kreativnosti, imaju i svoju svrhu i da prenose poruku koju naši klijenti žele da prenesu svojim potrošačima. Pa, meni se čini da mi živimo u nekom, što bi rekli Amerikanci, post-truth društvu, odnosno post-istina društvu, gde ljudi danas ne veruju ničemu, ni offline, ni online, i dovode u pitanje svaku poruku koja do njih stiže. Ja prva sam suspektna kada pročitam nešto bilo na društvenim mrežama, bilo u novinama. I onda je to nekako dodatni izazov da ono što govorite mora da bude istinito, mora da bude tačno, pa čak i ako je reklama u pitanju, reklamna poruka, mora da bude nekako proverljivo, odnosno ne možete više da petljate i preterujete, a pošto živimo u eri print screena i svi smo vezani za svoje mobilne telefone i uključeni na društvene mreže non-stop, nekako je ta online sfera dodatno minsko polje gde brendovi i marketinške kuće koje za njih rade moraju da vode računa da ne naprave grešku, jer ta greška se ne briše, odnosno ostaje na nekom print screenu i u nekoj arhivi doveka. Pa u suštini sva komunikacija danas je ono što mi volimo da kažemo integrisana komunikacija, odnosno sve poruke, svaka poruka koju brend prenosi svojom kampanjom mora da bude celovita na svim kanalima. E sad, ono što je bitno je da postoji tailor-made moment, tako da ne možete svakako na društvenim mrežama da ispisujete u kopijima PR saopštenja, zato što to niko neće čitati. I dobro je da se sada brendovi više bave tom personalizacijom i upoznavanjem prirode, recimo, društvenih mreža i novih trendova koji tamo nastaju i trude se u saradnji sa nama, i mi to vrlo često lidujemo, da nekako sadržaj koji plasiramo tako da je organski za kanal kojim ga plasiramo. Tako da neki overall odgovor na to pitanje je da komunikacija mora da bude integrisana na svim kanalima, a opet mora da bude partikularno krojena za određeni kanal.